Štrajk radnika u fabrici šinskih vozila Goša i dalje traje. Čelnici ove firme su juče imali sastanak sa resornim ministarstvom privrede Goranom Kneževićem u Vladi Srbije, a danas su o tome izvestili radnike. Kako je potvrđeno u štrajkačkom odboru, rukovodioci fabrike su im predočili da će imati podršku i pomoć vlade u posredovanju rešavanju problema, ali su dalji razgovori bili neuspešni. Po rečima Milana Vujčića, predsjednika štrajkačkog odbora, još jednom su im ponudili soluciju normalizacije rada, što oni nisu prihvatili pošto je osnovni preduslov isplata dugovanja, pa tek onda eventualni izlazak iz štrajka. Druga grupa radnika Goše fabrike šinskih vozila je dobrovoljno dala krv i danas, a od ponedeljka radnici fabrike šinskih vozila Goša u svom krugu planiraju štrajk glađu. Evo odluka, mi smo tu odluku doneli zato što su ona 2 dana paklena je bila vrućina. I onda nismo mogli više da izdržimo na pruzi, ali to je samo privremeno. Mi ćemo od ponedeljka da krenemo neki u štrajk glađu, a neka ovi nešto koji nisu u štrajku glađu, oni će da izađu nam da blokiraju ponovo pružni prelaz. Jer sad što to više neće da bude od 7 do 10, nego možda od 7 do 12 ili od 7 do 3, to ćemo da vidimo. Još nismo doneli pravu odluku. Naš lokalni zavod za transfuziju nema dovoljno jedinica krvi, pa smo mi juče na sastanku dole s radnicima odlučili da idemo. Sad, bilo se prijavilo 30-40 ljudi, pa su nam iz transfuzije rekli da je to velika grupa ljudi, pa vrućina je, pa su jedni išli juče, jedni danas. Ako bude zainteresovanih, onda ćemo da idemo i sutra. Ali ja mislim da je to otprilike tih 30-40 metra što je otišlo ove 2 dana. Da pokažemo i svoju humanu stranu, da ne misle naši Palančani da smo mi tu samo da blokiramo grada. Oni, pravo da vam kažem, naši Palančani nas ne shvataju. To što radimo danas, mi to radimo za Palanku, a to što mi radimo danas, to će neka firma iz Palanke da radi za mesec dana, 2. Ja ne verujem u tu teoriju da oni svi dolaze ovde zato što vole Srbiju, da ulažu ovde kapital u Srbiju. Prosto jednostavno, oni dobijaju aparažu za svako radno mesto koje otvore i sad ukratko za taj Fiat. Tamo u Italiji on mora da plaća svog radnika 2-2,5 hiljada evra, ovde plaća radnika 300 evra, taj radnik je možda bolji nego njegov radnik u Italiji. I što bi on tamo plaćao 3.000 evra kad ovde može za 300 evra da ima radnika. To je čisto i jednostavno. Bolje ovde da nekom udere kožu sleđa nego da dere, to mu verovatno ne bi dozvolili da radi, onda plaća radnika u Italiji 300 evra. Toga ne bi bilo ništa, ali dobro. Ovde može sve. Da, imali smo danas sastanak sa rukovodstvom, oni su juče bili u Ministarstvu privrede, primio ih je zamenik ministra i sva priča se opet svodi na to da krenemo da radimo bez para, da radimo, para nema, pa kad zaradimo to što zaradimo da nam se plati, ali izgleda mi se igramo gluvih telefona, znate. Mi tražimo samo ono što smo zaradili, a malo pre su me zvali sa N1 televizije i kažu da su pročitali na portalu Insajdera da smo se dovoljili da ćemo da radimo. Ja kažem, to je ordinarna glupost, to uopšte nije tačno. Verovatno buši se sa nekih strana ko buši, ne znam, imali smo izuzetno korektno saradnju sa njima, ali dobro, možda i njih neko slago. Ne mogu je da grešim to, mi sa našim rukovodstvom sadašnjim fabrike imamo izuzetno korektnu saradnju. Znate, mi se dogovaramo o svim koracima koje činimo, ali nikako da se dogovarimo o onom finalnom koraku, o parama i o svemu. A inače ovako imamo izuzetno da gospodine Stepanović i Mirko Savljević. Iz elektrodistribucije sledi obaveštenje da će u petak 14. jula u vremenu od 10 do 12 sati zbog neophodnih radova na dalekovodu Cerovac-Baničina bez napajanja električnom energijom ostati potrošači u Baničini i u delu Stojačka. U Dimitrovgradu je održano prvo kolo ovogodišnje letnje lige. Atletski klub Jasenica predstavljao je 21 takmičar, a osvojene su 19 medalja. Ispred Atletskog kluba Jasenica o tome nam govori Nenad Vojčevski. Utorak 11. jula krenula je ovogodišnja 6. po redu letnja liga Kad nema tartana, dobra i šljaka za decu uzrasta mlađih pionira. To su deca ove godine koji su rođeni 2004. i 2005. iz atletske škole A, B i C. To su deca nižih školskih razreda. Kao što sam rekao, znači 6. godina za redom kako se organizuje ta letnja liga. Dimitrovgrad je bio prvi grad domaćin. Naš klub je predstavljao 21 takmičar, osvojene su 19 medalja, od toga 11 zlatnih i po 4 srebrne i bronzne medalje. Ono što je jako bitno to je da su mnoga deca ostvarila svoje lične najbolje rezultate do sada u raznim disciplinama, kao što su bila skok
skok u dalj, bacanje vorteksa, trčanje preko prepona 50 metara, 60 metara, 200 metara i jako sam zadovoljan sa njihovim pozitivnim rezultatima. Medalje kao medalje, to je za njih satisfakcija i za dalje neki rad i da se još više i trude na treninzima i na sledećim takmičenjima koje nas očekuju. Sledeće kolo, drugo kolo se održava sledećeg utorka u Nišu. 29. jula je domaćin Gornji Milanovac, 6. avgusta Bor, 12. avgusta smo mi domaćini i finale te letnje lige se održava 20. avgusta u Ćupriji. Hteo bih da naglasim da su stvarno bili heroji, jer prekjuče je bilo nenormalno vreme, velike vrućine, putovali smo 4,5 sata do Dimitrovgrada. Ovim putem bih se zahvalio Centru za razvoj sporta koji nam je izašao susret i dao nam je mini bus da što jeftinije prođemo u tom putu. Takođe su išla i 4 roditelja koji su pomagali meni tamo oko organizacije celog tog takmičenja. Nadam se da ćemo u Nišu postići još bolje rezultate i da ćemo se vratiti kući sa bar ovolikim brojem medalja kao što su sad odradili u Dimitrovgradu. U subotu 8. jula u Beogradu na Vojnoj akademiji održano je prvenstvo Beograda za seniore gde je Nenad Milinković osvojio srebrnu medalju u bacanju koplja sa daljinom od 55,28 metara. Takođe je održano i takmičenje susreti regiona za mlađe juniore Beograda, Vojvodine i Centralne Srbije, gde je Ivana Đurić kao predsednik Centralne Srbije u disciplini bacanja koplja zauzela prvo mesto sa daljinom od 40,99 metara. Vreme u petak, vedro, sunčano i toplo. Najniža temperatura 13, a najviša 32 stepena. Bile su ovo vesti Radio Nova Ekstra i portala Palanka danas.